Iznajmljujem ga. Na koliko sati? Bravo, pa kuku meni, šta ćemo sada? Šta ću se objesiti, šta ću sad? Bude li me učite sutra zva, bude se objesiti. Slušaj, ne, jas, pa slušaj. Ma žensko, jedan kroz jedan. Ljudi, upisi Karimović Josipa na internetu, imaš moje uratke, da vidiš da sam žensko. Čuj to. Tako je. Tapkamo, ljudi, tapkamo. E, idemo. Ilić! Idemo još jednu, ajmo još jednu jako igru. Obrukaćeš me u školi, sine, obrukaćeš me u školi, ljubi, opet obrukat. Izume trsi, iza mene crni džip. Ovoj, sine, izbrukaćeš me u školi. Ne znam, će skočiti s mosta, nemoj mi bikat džep. Kog moska? A? Tapkamo ljudi. Ne znam, će skočiti s mosta, nemoj mi bikat džep. Kog moska? A? Tapkamo ljudi. Tapkamo ljudi. U milicima. Koliko mi si? Tapkamo, igramo, bacamo ruže da otvorimo puta dva ili puta tri. Tapkamo ljudi, tapkamo. Da me trši. E, sad ako kosa padne sama, Jel ovo je za tebi, Ne da vidim. Pa, dobar, nije loš. A? Nije loš. Iznajmljujem ga. Na koliko sati? Na mjesec, sedmicu, pet dana, tako ko će. Nemoj, previše mi je to, previše. No, mora na dan. Na dan može, da. Na dvije minuta! Smiri se ti, šta si ti znaš na koliko će ne znaš? Ljudi. Dvije minuta! Da. Ja ako me nazove učitelj sutra iz škole, ja ću se objasniti. Zašto? Ovo šta si mi napravio večera i više sve. Kumšo, koga imam ja? Pa imam ja jabuči. Nije, bo. Nije, žensko sam. Ja nemam problem da kažem. Radim takav posao da svi imaju uvid u moju intimu, tako da nemam problema s tim. Doća da provjeri. Neću ja, nemoj sad ti znam iće. Dvije minuta, pa bajci! Minuti! Ajmo ljudi, igrati. Oj, što me dijete je li ovo moguće? Ja tebe volim. Imam vezu. Žena sam, pa šta da bi ostao. Ova igra, vrati! Ima, proleti to sve. Oj, tata igra, vrati se koč igra, juj! 13 imamo. Ajmo, ili možemo, to imamo 13. Ajmo, idemo, 13. Ajmo, idemo. Tako. Duki! Ide gas. Zena, bolan sine, pusti me. A, Josipa! Dolaziš li vamo do Banja Luke, Đeve, Bjeljine, pa, tak? Mogla bi doći. Pa, ajde u Bjeljine onda dođi nam, najbliže nam je. Pa, ne znam, pa. Ajmo ljudi, imamo još malo da ispunimo speed. Jospa, uz vrat, evo pišim ti. Šta pišeš? Crca ti stavljam, evo. Zavodnik. Ajmo ljudi, još te ruže, brzo. Ljudi imamo puta tri, dok nismo dobili moždani još puta tri. Slušaj, ne, jas, pa slušaj. Beko, hvala, ruža. Ako bude, nije dvojicu vidla, samo minuti, sam da te pogledaju iza i naprijed, ništa više, i to je to. Minut, samo jedan minut i ništa više. Ja bi više, Boga. Pola sata budem sa njom. Nemoj minut, sam minut jedan minut. Minut, dosta minut. On ima puta tri, mi nema. Sve mi upropastiš ja i dan, maleni. Idemo, igramo ljudi, ajde, ne damo se. Sad jutra. Sad jutra, ti ja. Ne znam, ja mislim, hvala svima na ružama, generalno. Kaj je sve?
Evo, učite. Jo! Evo za 4 minute. Ajde! Ja imam balon i volim pobicu, hoće li vidjeti? A ljudi, je li ovo moguće? Snajp, ajmo snajp. Snajp! Hoćemo još jedno pa ne ide, još jedno. Kume, o, pobjedi. Ide snajp, ide! Tako je, ajde, rabe! Ajde, sjeno. Imamo rukavicu, ma! Tako je, snajp. Ajde, sjeno, sjeno, ako me srce ne opali. Ajde, sjeno, ako me srce ne opali. Ajde, sjeno, idemo, i to je to. Meni će komša pozlat. Da, vodi. Ajde, tako idemo, jako. Hvala, rabe! Ne. Jako, bravo, svaka čast. Ima li tam beko da te gipta, naka beko da piši? Neki beko meni piše. I više, sve svoje. Da, ovdje pozlićam. Sve svoje što mi radiš, ovo sam. Ajmo ljudi, igramo, aj ovo je zadnja, svi tap na moju sliku i igramo se. Evo, evo tam, taj, evo vidiš. Ne moram vrlo protiv njeno kad više. Ado. Adi. Opa, vide, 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 vamo šta pišu, opa. Šta pišu? Nerda, hvala na nerdice. Ne gledaj ove profilne slike. Mali, ne gledaj! Jer si mi zlo večeras nanijela, kute nađo! Kute nađo, zlo si mi nanijela večeras! Bravo, pa kuku meni, šta ćemo sada? Šta će se objesi, šta će sad? Bude li me učite sutra zva, bude se objesi. Da, nite nije. Tako, bacamo možda trnu spira, igramo se. A? A što bude zva, recimo da ne doću u školu. Oj, pa gdje ću reći, ne vidjeti, neće opravdaju ništa. Bože, šta mi čovjek uravati? Ma ćemo putati reći na pola, spane. Ko je ovo, ko je ovo? Uljana. Ko je ovo s tobom? Tamara. A ti lesbejk! Ma nije, to je TikTok. Pa šta je, nju ona tebi? Pa to je fora savo, jeo. Joo, ljudi vidio. Ajme ljudi još malo. Kako je važno sebi? Pa to je moderno danas, čad... To ti je moderno, take gače nosiš, šta? Kako je gače slonce? Mene žuraju, pomoćne me da žuraju.